Pojedini modni giganti počeli su da naplaćuju kupcima vraćanje robe naručene online. Kupci sada moraju da plate 1,99 funti za vraćanje paketa, bilo u prodavnici ili na mreži, a troškovi se uzimaju iz njihovog refundiranja. Kada će i da li će zaživjeti ta odluka i kod nas, to razgovaramo o toj temi, razgovaramo sa Jovankom Nikolić iz Asocijacije potrošača Srbije. Dobro jutro. Dobro jutro. Hvala vam što govorite za jutarnji program na ovu temu. Da li postoje nagovešti da će ova odluka zaživjeti kod nas i da krenemo sa tim pitanjem? Dobro jutro. Ne bi smelo da zaživi, prvo zato što smo mi u zakonodavstvu koje je preuzelo direktive Evropske unije i samim tim primenjujemo nešto što su i Britanci primenjivali, a zbog čega su se na ovakav korak odlučili, ne znamo. Da li je to neki pokušaj ili greška, saznaćemo u narednom periodu. Kod nas važe zakonska pravila koja kažu da uvek možete da vratite robu u roku od 14 dana, onu koju ste kupili online, ukoliko ste samo nezadovoljni. I naravno ne snosite nikakve dodatne troškove, niti trgovac sme da vam naplati sam taj povraćaj robe. Da, u Britaniji se ova odluka odnosi na online kupovinu, s obzirom na to da za vreme pandemije koronavirusa je zaživela ta online prodaja, masovno se kupovalo, a kažu da se još više roba vraćala. Zbog čega je to tako? I zbog čega negde imamo tu potrebu da masovno kupujemo i mi ovde robu preko interneta i onda da idemo po tržnim centrima i da tu istu robu vraćamo nas. Ono što nam je lakše, jednostavnije, efikasnije jeste online odabir. Mi kupujemo i od velikih brendova, privrednih društava, registrovanih, znači trgovaca, ali kupujemo i od fizičkih lica putem društvenih mreža. I to je postalo onako na klik vrlo jednostavno, neko već zna odlično svoje mere ili ih kaže u centimetrima bukvalno, taj neko s druge strane izmeri tu robu koliko je fizičko lice, a ukoliko su jasni veliki brendovi ili trgovinski lanci, ne tako veliki, nije važno, imaju isto odlično numerisano, boje su vrlo jasne, verne, vi to i dobijete i samim tim poverenje se izgradilo, posebno u poslednje 2-3 godine. Dostava funkcioniše odlično, jesu cene tog dostavljanja poštarine poskupele, međutim, to ljudima ne smeta. Isto tako zna se, s obzirom na to da putem online trgovine vi imate pravo da vratite robu u roku od 14 dana, ukoliko ste nezadovoljni. Taj rok kreće od momenta kada vam roba dođe u državinu, znači primili ste, preuzeli, ali ukoliko nema obaveštenja koje je u pisanom obliku, da li na sajtu određenog brenda ili vam to stigne, to prati robu na papiru, da imate to pravo, onda je taj rok godinu dana i zaista imate bez obrazloženja pravo na rok od godinu dana za vraćanje te robe. Naravno, ukoliko nastaju neki problemi, nesaobraznost, pokvari se i tako dalje ili je oštećena roba, naravno da ćete po tom osnovu vraćati. A po vama šta mislite, kako će kupci da reaguju, odnosno kako razumiju ovu odluku? Onda možda još jedna od nesnoća. Mi još uvek nemamo informacije širom sveta, mogu slobodno da kažem, o takvoj odluci kako reaguju kupci. Ali imamo informaciju o tome da posle par dana je došla informacija da je to greška putem sajta data kao informacija. Što znači, a da u praksi to funkcioniše. Potrebno je minimum 5-6 meseci da bismo znali da li to zaista funkcioniše i kako će se to reflektovati. Da li će, na primer, zemlje Evropske unije komentarisati tako nešto i kako će se onda buditi narod. Jer trgovci su manjina, ali su deo potrošača. Potrošači su većina, ali slabija strana. Ali taj glas mora da prodre, da se čuje. Ukoliko ta cifra vraćanja bude za početak malo, verujte, ako takva odluka zaživi, ako se to sprovodi u praksi, ta cifra će biti sve veća i veća. I ona će se lagano povećavati tako da se ne oseti. I do pobune, pitanje kada će neke doći, ne neke velike revolucionarne, ali ukoliko oni zakonom potkrepe takvu odluku, to će funkcionisati. Ali u kom smislu pobune? Mislim, po znacima navoda pobune. U kom smislu? Pa da se ljudi stalno žale. Da li će izjavljivanjem reklamacije, da li pozivanjem telefona i tako dalje i pozivanjem na zakonske odredbe. Jer ukoliko to kod njih nije pokriveno da li nekom ili možda pravilnikom koji je izveden iz određenog zakona, onda će to biti sankcionisano.
čekamo, ne znamo. Za sada daju opravdanja s obzirom na to da imaju puno posla, da je puno ljudi angažovano, da to prosto veliki broj ljudi to radi. S jedne strane, ogromna je zarada na online kupovini, svima nam je olakšano, da li neko baš to voli, da li neko uživa u kupovini. Pazite, retko ko vraća fizički odlaskom u radnju ako je online poručio. On online i vraća, mada mnogi i odlaze, ne mrzi ih onda. Naravno, nikada ne možete suditi da li je to zloupotreba ili ne. To je ponašanje potrošača. Svako treba da postupa onako da pridobije što više potrošača. Ovakve odluke su vrlo nepopularne i idu u korist, jer to kada se prožima kao vest, ide u korist lobiranja ka odlukama nekim novim trgovaca. A šta bi se dešavalo u slučaju neispravnih artikala i kako se to utvrđuje? To spada u najklasičniji odnos izjave reklamacije potrošača ka trgovcu. I vi to, na to imate pravo i kada online robu kupujete i naravno postoji procedura koja je potpuno identična proceduri redovnog izjavljivanja reklamacije. Tako da tu nema te vrste naplate, takozvane usluge što oni vama uzimaju robu dok vi govorite da imate neki problem. Navodi se i da samo članovi neće imati tu obavezu. Na koji način se stvara ta privilegija? Ok, onda će možda svi biti članovi, ali posle koje kupovine i kog iznosa možeš postati član i tako dalje. U slučaju neispravne robe izjavljuje se reklamacija, odgovor se dobija u roku od 8 dana ili 15 u zavisnosti koja je roba u pitanju sa obrazloženjem kada i šta će se uraditi povodom vaše izjave reklamacije. Nikada se, barem nemamo takvih iskustava širom ovog nekog regiona, da se baš na licu mesta u nekom velikom procentu rešava. Bilo da je online, bilo da je kupovina redovna, pa kada vratite. Uvek se čeka na taj odgovor pisani ili putem SMS-a ili putem maila. Napravit ćemo ovo u narednom periodu. Interesantno je. Interesantno je vrlo, to nešto znači. Ali znači? Zakonski ne utiče na... pa, po meni. Znači, isključivo na to da se iza toga krije neka nova odluka trgovaca. Neko povećanje cena za nešto. Ne mora to da bude za ovu uslugu. Ovo je kao neka prikrivena... prikriveno poskupljenje, koje bi, ja bih tako nazvala. Ili skretanje pažnje sa nečeg mnogo važnijeg, sa kvaliteta možda robe svih tih brendova i tako dalje. Uvek postoji nešto što je u pozadini, ne u smislu teorija zavere, nego u smislu njihovog marketinškog poteza, a trgovci, posebno do 2025. godine, zadnjih 10 godina je ta neka era gde se malo više pažnje posvećuje trgovcima, a manje potrošačima. Dobro, znači mi se sada ne moramo da brinemo. Ne. I hvala na izvanrednom vremenu. Hvala.